Zaključuj kola, Ero. I uvuci stomak. Šta da uvučem, kad nemam jada, nisam i doručkovo. Ja, evo, kriza, a? Kriza, brate. Evo, zaplaka smo. Biće ovdje nešto, a? Biće ovdje kuća da vaći stoma i bilo. Nego... O, evo, evo klopa. Evo, evo. Nećeš valjda je. A mora da se preizvede. Kada će kravata i patike. Kada je, jeste sve jačin. Poraje i da ja budem gospodar. Do patike, zapaj. Koji broj su ti patike da... 41,5. Jel ti odgovara? Ne, ja veli. Jeboli. Idemo uz auto, znaš. Da, idu mi dvoje od kola. I čarapi, čarapi. Čarape, malo. Udara. To je dobar, a? Ima nešto kažu neka žutka na gledanju. Gdje je da ne da? Na vozu? After you borč. Pa ljudi, zar vama to, ali jebi ga. To vam je lepo. After you borč. Ne može. Ovo je sjebe šausku kutić. Da li je došao neko još od ovih mojih bednika? Pa na žurku, ima na drugu. Plavšička, Plavšička. Da li je Vera Mato i došao majke? Nije. A, jeste? Nije. Jeste, evo dečko. Jeste. Jebla majko, od nje ne može niko partijati. Sad će ona mene da kara, opet sam ja pre tebe. Jesam smrad da nisam toliki koliki vi mislite, znaš. Bravo, Ero, malo dole, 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 dole. Malo mačora, e. Bacio sam i na njega koji. Ogromna količina, znaš, treba mnogo, jer ga stela kota. Ovdje cijelo tako. Ajde svakom po 200 evra, pa idu. Mnogo je. Nemoj puder, odmah ćete sa kebom povežu. Evo, dečka smo ti našli, ovdje imaš, ne brini. Pa nekog ćemo da razljamo.